Toxic Paste. Zato što sam ja imala sreće, a ti ne. Hajde, stavi brže svoje lizalice na tortu. Stavit ću, ne brini. Nadam se da će slatka torta neutralizovati ukus kiselih bombona. Ja, utrnulo mi je lice. Pogledaj kako je lepa torta. Jedi je brzo. Idemo. Jao. Emma, šta ti se desilo sa licem? What? Ništa posebno. Torta je mnogo dobra. Niko ne može da podnese takvu kiselinu. Ali ja ću da probam. Uj. Kakav užas. Emma, sad ličiš na čudovište. Trči, trči, a ja ću pojesti tvoje žvake.